sam njom rekla. Rekao, šta sad evo mene, nema godinu dana, odem negdje, godinu dana, odlučim da odem negdje, da ovako kažem, hoću slobodu i odem godinu dana i nemam. I radim, ne znam šta poželim, niko ne zna šta radim i dođe preko tebi nakon godinu dana i kažem, pogrešila sam, radila sam to i to, bila sam ovakva, onakva, gore, dole, ti me ne uprostio. A što on kaže? Da uprostio bi. I šta ja na to da kažem? Ja kažem, šta bi ti radio tu godinu dana, jel bi ti negdje išao, čekao bi tebe. Sada se pričam sa Đelevićem, kažem ti, kaže, Marko, daj da Lila ne budi djetem, misliš da bi ne, to je samo u glavi tako. Jel ti bilo, kaže, situacija gdje si mislila da ti se svijet raspada kad raskineš sa nekim, da nikad nećeš naći nikoga. Pa bilo je, pa eto, tako i njemu sad. Ne mogu da idem protiv sebe, ne mogu kad vidim da zaplače, da ja sjedim da mi bude to. Ja na suze od ljudi koji mi nisu toliko bliski, pa me pogode kad vidim da neko plaće, da mu bude teško. A zamisli neko koga volim i s kim sam živjela toliko vremena.